Dobrodošla ljudi, dobrodošli u četvrti dio vloga. Ja sam tu. Ćao. Da, moram tebe snimit sad. Šta? To ću pauzirat jer tebe moram snimit. Da. I nastavili smo moj dio. A sad ću morat... Ja snima. I ja. Sad... Čekaj. Sjeći se. Ja popeti... Tačno tamo ne. Tu i tu. Gledaj se do... Moraš mi praći. Šta bi te pratio? Ne, samo telefonima pratiš. Dođeš tamo i od tamo. Hajde. Dobro. A mogu se i ja popet, ali eto. Možda se zajedno popnimo? Ne. A hajde, ba.